Wow, koliko čokolade. Treba isto biti još. Da, odlično. Prosto neverovatno. To je jako ukusno. O ne, moja kutlača je pala. Joj, treba izvaditi. Šta? Zavlači me! Ivi, šta radiš? O ne! Treba te spasiti! Hajde, izlazi odatle! Gde smo to mi? Ne znam, verovatno u izazovu. Dobrodošli. Let's go! Stani! Brojalica će odlučiti. Ja otvaram. O ne! To je bomba! Uzmi je! Šta će mi bomba? Šta? To nije prava bomba, već čokoladna. A unutra su bombone. Uzmi, probaj. I ja ću probati. O, da. Ovo je prelepo. Mnogo mi se sviđa. Da, i meni. Ukus je savršen. Vreme da ti skineš poklopac. Oh no! O ne, plašim se. Ajde, moraš. Dobro. Ja imam pravu bombu. Zatvaraj. To je bilo moćno. Aha. Ivi, vidi šta je tamo. Gde? Prevario sam je. Ja imam šargarepu. Tamo nema ništa. Prevario si me. Kako si bezobrazan? Šta? Šargarepa? Ne razumem. Šta će mi? Hej, mogu li ja prvi da je probam? Miriše lepo. O da, znao sam. Ja sam dobio čokoladnu šargarepu. Blago tebi. To znači da ja imam pravu. Hajde, probaj je. Okej, šta da se radi? Jesam li ja zec da jedem šargarepu? Objasnite mi. Uopšte nije lepa. Šta mi se dešava? O ne, šta je to? Porasli su mi zubi kao kod zeca. A još i uši. O ne, šta je bilo? Potpuno sam se pretvorila u zeca. Tako si smešna. O ne, stani. Hej, Ivi, halo. Zauzeta sam. Hajde, otvaraj. Okej, šta? Ljuta paprika. Jo, zvaću te kasnije. Da vidimo šta ja imam. O ne, također ljuta paprika. Nadam se da je kod mene čokoladna. Ili ipak kod mene. Postoji samo jedan način da proverimo to. Hajde zajedno. Ja sam imala čokoladnu, super! Pazi! O ne! Šta si uradio? Istopio si moju čokoladu! Izvini. Pusti me! Ostalo mi je malo na prstima i to je ukusno. Joj. Mogu li ja da otvorim? Hajde zajedno. Šta? Mikrofon? Mikrofon! Ja obožavam da pevam. Mogu li ja da počnem? Izgleda da imam pravi mikrofon. Ne, nemoj, molim te. Ma da, ja odlično pevam. O da, ja sam prava zvezda. O ne, prestani. Ne mogu više. Šta da radim? Tačno. Imam ideju. Eto ti, jedi. To je tako ukusno. Prelepo. Ovo ću baciti. Pa dobro. Čokolada mi se više sviđa. Ej, stani. Dame imaju prednost. Bože, šta je to? Pa htjela si da budeš prva. O ne, i ja imam lobanju. Dame imaju prednost. Ne, hajde ti, molim te.
Okej. Sad ću da... Joj, moje zubi. Opa, to znači da ja imam čokoladu. Jedva čekam da probam. Znala sam, to je bela i jako ukusna čokolada. Divno, topi se ustima. A? Šta je to unutra? O, bombone, vidi? No. Ne, ti ne možeš, to je samo za mene. O, imam ideju. Ha, sad ću plašiti vi. Hej! Šta je bilo? Jau. Odlično! Moj plan je uspeo. Hvala ti, druže. A? Ko je to? Izvinjavam se, to je očigledno vaše. Šta? Kako je to moguće? Hvala. To je želet crv. O, baš je ukusan. Hvala puno. Mamice. Kako je nežna. Hoćeš ti? Ne, hajde ti. Okej. Molim? Šminka? O da, šminka. Ja imam još i čokoladnu. Blago meni. Let's go! Ja ću da počnem, okej? Dakle, šta da uzmem? Probat ću prvo ovaj karmin. O, tako je lep. Da, divno. Šta je bilo? Hoćeš ti? Ne, to je samo za mene. Ti imaš svoju šminku? U redu. Smislio sam nešto. Sad ću se našminkati. Hej, šta radiš tamo? Ajoj, nije mi dobro. Da, odlično sam odradio to. A sada mogu na miru pojesti njenu šminku. A ti spavaj. Posljednja runda. Hajde da se zamenimo. Da, odlična ideja. Otvaraj dobro. Šta? Sapun? Pa dobro, da vidimo šta je kod mene. Naravno, sve isto. Hoćeš prvi da probaš? I ja? Hajde bolje. Kamen, papir, makaze. Jao, nerešeno. Šta onda da radimo? Hajde zajedno. Pa dobro. I... Kod mene čokolada. Super. Baš mi se dopada. Fuj. To je tako odvratno. O ne, sada štucam balončićima. Kako da zaustavim to? Meni je super.